Program Pokreni se zaposluje prvi preduzetnički program koji omogućava mladim preduzetnicima, ženama preduzetnicima i osobama koje su ostale bez posla da pokrenu ili prošire svoj posao. Ovaj program već 7 godina za redom sprovodi nevladna organizacija Neka iz Niša uz finansijsku podršku kompanije Philip Morris. Mi smo do sada kroz program podržali 490 klijenata iz svih oblasti, oblasti poljoprivrede, zanatstva, proizvodnje i usluga i to je čak 106 opština u Srbiji. Ove godine ćemo odobriti novih 100 klijenata i ono što je dobro da naš grant obuhvata ne samo nabavku opreme u vrednosti od 240.000 dinara, već obuhvata i besplatne poslovne i stručne treninge koje omogućavaju našim budućim preduzetnicima da se što bolje pokrenu svoje poslove. Takođe, ono što mi nudimo našim klijentima jesu i besplatne savjetodavne usluge i to iz oblasti financija, marketinga, prodaje, samoorganizacije procesa proizvodnje, ljudskih resursa, ali ono što je jako bitno i pravnih pitanja i tako dalje. Znači, do sada smo stvarno imali dobre rezultate i ovo je prilika da svi oni koji se još uvek dvume da li da pokrenu svoj posao ili možda da proširu zapošljavanje novog radnika, mogu da se prijave na naš konkurs na www.pokrenisezaposlo.rs ili da pozovu naše telefone 018-528-228 ili 018-240-306 i skinu prijavni formular. Sam proces selekcije ide u dve faze, gde u prvoj fazi mi prikupljamo naše prijave pisane gde se izlaže poslovna ideja, a u drugom krugu sve one koji uđu u drugi krug posećujemo na licu mesta gde nam prikazuju ono što jeste njihova ideja i ono što jeste njihova poslovna delatnost, tako da pozivam sve građane sa ove teritorije koje imaju dobru preduzetničku ideju, koje imaju već razrađen neki posao, žele da ulože i svoje vreme i svoju energiju, ali i onu neku dodatnu opremu možda koju imaju da pokrenu svoj posao, da se jave na naš konkurs. Verujem ćemo da ćemo se vidjeti na terenu vrlo brzo.